Dobrodošli na kanal Natašini psi. Kog psa odabrati, mužjaka ili ženku? Jedno veliko pitanje potencijalnih vlasnika pasa je da li izabrati mužjaka ili ženku. Pa hajde da vidimo koje su to osnovne razlike između polova. Anatomske razlike. Ono što je očigledno, muški i ženski psi imaju različite reproduktivne i genitalne sisteme. Pored toga, mužjaci imaju veću težinu i visinu od ženki. Kod malih pasa razlika je neznatna, ali ona ipak postoji. Mužjaci takođe imaju drugačiji izgled. Za razliku od ženki, oni imaju krupniju glavu i širi grudni koš. Ženke imaju tendenciju da dostignu zrelost brže od mužjaka, što znači da je ženka zrelija od mužjaka istog uzrasta. Razlike u ponašanju. Kod starijih pasa se primeti razlika u ponašanju jer hormoni različito utiču na njih. Sterilizacija će smanjiti razlike, to jest svešće ih na minimum, a i pomoći će da se izbegnu mnoge neprijatnosti kao što su bežanje od kuće u potrazi za partnerom, zaskakanje ljudi ili delova nameštaja, ostavljanje tragova urina po kući, to sve rade mužjačići, a kod ženkica krvavi iscedak, glasno zavijanje. Drugih većih razlika u ponašanju između polova nema. Temperament. Generalno mužjacima treba više pažnje i izazova. Malo ih je teže dresirati jer su uvek spremni za igru i zabavu. Ženke su uglavnom mirnije i poslušnije, pa ih je lakše dresirati. Druženje sa decom. Svi psi vole decu i svi vole da se igraju sa njima, ali su ženke malo pažljivije i nežnije. Kao što i sami možete da zaključite, velikih razlika između polova nema. Svaki pas je jedinstven i pri odabiru psa jedino je ispravno birati ga prema karakteru. Izaberite psa čiji nivo energije i ponašanja odgovara vašem načinu života. Pravilno ga dresirajte i imat ćete savršenog ljubimca bez obzira kog je pola. Ukoliko već imate jednog psa, onda bi bilo dobro da se odlučite za drugog psa suprotnog pola, jer će se bolje slagati. Hvala na gledanju. Ukoliko vam se dopada naš rad, zamolit ću da zapratite kanal i lajkujete ovaj video. Ćao!